Da čujemo kratko očekivanja pred duel protiv Sjedinjenih Američkih Država. Veliki izazov i za tebe i za celu ekipu. Pa naravno, da, sigurno da je veliki izazov. Sigurno da je velika čast i privilegija biti ovde. Tako da je sigurno i veliki izazov pred nama da se pre svega predstavimo što boljem svetlu, da predstavimo našu normalnu državu i da negde pokažemo svoj potencijal i talent. Posle 15 sati leta bilo je jako bitno da se naspavate i da uđete nekako u ovaj ritam i da se naviknete na vremensku razliku. Pa dobro, sigurno da je let bio naporan i da je vremenska razlika negde onako nas poremetila, ali mislim da već danas na treningu smo svi bili onako okej i da će sutra još to biti bolje i da ćemo spremni dočekati utakmicu u sredu. Da li već bilo neke analize protivnika i SAD će igrati sa puno debitanata? Šta očekujete konkretno od te utakmice? Pa iskreno nisam ispratio sada nešto preterano njihov sastav, ali u priči sa igračima koji igraju ovde, znam da su dosta njih debitanti, da negde, ali da su jako kvalitetni naravno i mislim da nas očekuje jako teška i zahtjevna utakmica, tako da to je neko merilo naše da vidimo gde smo u odnosu na njih i tako. Selektor je dugo držao sastanak na treningu. Šta je konkretno rekao i kakav je uopšte utisak posle par dana provedenih i sa Stojkovićem i sa ostalim članovima stručnog štaba? Pa dobro, sigurno da nam je onako malo šaljivo i pozitivno prenosio neko svoje iskustvo u dosadašnjoj trenerskoj karijeri i on, iskreno mogu da kažem samo reči hvale i stvarno sam se iznenadio koliko je čovjek pozitivan i koliko nas je sve prihvatio lepo, tako da mogu da ga samo pohvalim. Poziv za tebe i za Ilića je samo potvrda dobrih igara kluba u jesenjoj polusezoni. Pa može se tako reći, generalno svi igrači su odigrali jako kvalitetno i negde smo se možda mi malo više istakli, ali opet ekipa je tako izbacuje pojedince, mislim da smo i kao klub i svi negde nagrađeni, tako da za te dobre partije koje smo pružali, tako da sigurno su kao što smo i mi, tako su i oni ponosni što smo deo reprezentacije. Hvala i srećno u četvrtak. Hvala puno.